A bura oko i na radioteleviziji Srbije ne jenjava. Poslednjih nedelja, koliko traje sukob pojedinih članova upravnog odbora sa rukovodstvom, čuli smo niz međusobnih optužbi za korupciju, zloupotrebu javnog novca, ali i ličnih podataka, kao i da pojedinci imaju razne privilegije. Jedino nismo saznali šta je pozadina celog slučaja. I upravo o tome razgovaramo ovoga jutra sa našim gostima, članovima upravnog odbora RTS-a, Muharemom Bazduljom i Predragom Azdejkovićem. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Da li prvo da vas pitam da li ste gledali Euroviziju, ste zadovoljni tim projektom? Da, ja sam pratio i rekao sam gej lobby je zadovoljan rezultatima. Gospodine Bazdulj? Pa nisam detaljno pratio, vidio sam ko je pobjedio i tako i kao što reče gospodin Azdejković, ako je lobby koji je na evropskom nivou najzainteresovaniji za to zadovoljan, to je važno. Da, a estetski kriterijumi, produkcioni, profesionalni, govorilo se i o novcu koji je uložen u taj projekat, je li to opravdalo ulaganja? A meni se čini da je. Mi smo na ovoj sjednici koja je bila neki dan imali jedan detaljan izvještaj urednice zabavnog programa o utrošku tog novca i meni se čini i da, evo tu je gospodin Zdajković, ali što se toga tiče, ni oni gospodin Klanšek nisu imali problem sa količinom novca, nego sa načinom na koji je promijenjen ideja od jednodnevnog festivala da bude trodnevni. Da, to je vredilo onoliko novca koliko je uloženo, stvarno to izgledalo, što bi rekli, svetski. Da, ali koju ste zamerku imali? Da, zamerka je u stvari bila da je planirano u planu za 2023. godinu da se potroši 140.000, a onda se potrošilo 250 i u stvari to prebacivanje s jednog budžeta na drugi nije bio po pravilima finansijskim RTS-a i to je u stvari bio problem. Da. Za sada ste saglasni po pitanju svega što sam vas pitala, ali čini mi se da nije tako. Dakle, na posljednjoj toj sednici upravnog odbora, dakle u četvrtak, kada između ostalog trebalo da se govori o Euroviziji, vi ste gospodine Azdejkoviću predložili da se raspravlja i o smeni Dragana Bujoševića i Olivere Kovačević, ali to je odbijeno. Koliko je članova glasalo za, koliko protiv? Ja sam tu bio, da, usamljen u tom zahtevu. Objašnjenje je bilo da se sačeka o stvari šta će organi istrage da utvrdi i tužilaštvo i da se to, da ne idemo kao ispred, a ja sam smatrao da mi imamo materijala da raspravljamo i pre tužilaštva i istrage, jer su određena pravila RTS-a prekršena, kao i zakoni, za to ne moramo nikoga da čekamo. Na šta ste se vi pozivali? Na sve ono što smo pročitali poslednjih nedelja u medijima ili imate još nešto? Da, ali pre svega postoji emisija, to jest ne postoji emisija Jedan dobar dan, koja se u stvari snimala 3 godine, budžetirala 3 godine, trošile se pare i na kraju nema ni jedne emisije. Mislim, to je činjenica. Je vam to najspornije u čitavom ovom izveštaju koji je Pišteljka prenela, a onda potom i svi ostali mediji? Da, to je negde. I zbog toga je u stvari predsednik upravnog odbora i podneo krivičnu prijavu protiv i Bujoševića i Olivere Kovačević. Da, je li ovo dovoljan osnov da se preispita odgovornost i eventualno smena čelnih ljudi RTS-a? Ja mislim da nije. Ja mislim da ovo sve što... A kako branite? Pa branim, mislim, ovo je recimo banalna stvar što se tiče emisije. Svaka emisija, kao i svaki film, kao i svaki projekat ima predprodukciju. Dakle, novac koji je utrošen, utrošen je na planiranje scenografije, utrošen je na razne stvari koje postoje sve taksativno navedene. Nije to sad pitanje da je neko pokušao da tako kažem, to bi čak bilo i da neko želi tako da krade novac, to bi bio dosta glup način da se krade. A zašto je preprodukcija, to su pripreme u stvari, trajala je toliko dugo? Trajala je zato što je bila korona. Ideja je bila, ja to igrom slučaja neke stvari znam iznutra, to je bila situacija gdje prvi, znate i sami kako je RTS u jednom trenutku trebao da krene s tom emisijom, to je, kad gledate po satnici, taj prostor nekih, recimo prostor koji pokriva možda na vašoj televiziji emisija Među nama i na drugim televizijima te neke popodne. Ali tada ne postoji Beogradska hronika na vašoj. Beogradska hronika, ovo je išlo nešto ranije, nije li važno. Hoću da kažem da je to trebala biti jedna popodnevna revijalna emisija koja je bila dosta ambiciozno zamišljena sa idejom da se u tom jednom ne tako atraktivnom televizijskom terminu napravi nešto što druge televizije nemaju i bila je zamišljena da scenografija bude
što reče kolega, svjetska, da bude, u tom smislu su neki novci na to preprodukcijski odvojeni. Ja ne vidim zaista, ali tu je ušla sad financijska policija koja to najbolje može da utvrdi. Ja zaista ne vidim sad uopšte potrebe da se o tome raspravlja. Ja mislim da je to u redu, neki drugi misle da nije, pa ćemo da vidimo šta će da kažu ljudi koji su za to nadležni. Dobro, da li ste svesni da zaista svaka televizijska emisija ima te faze, ima pripreme, produkciju i onda na kraju emitovanje? Jeste, ali dokumentacije pokazuju da su i zauzimani studi i da su jedni ljudi ono, kako to već ide kod nas, košuljice, pa ove će da snima, ove da... Sve to postoji, a emisije nema. To, u predprodukciji ide, pravimo scenografiju, to je to, ali šta će vam ono, snimatelj zauzet za termin možda koji ne postoji? Tako da postoje određeno dokumenta koji pokazuju da tu nešto nije u redu. Ali hajde, ako članovi upravnog odbora smatruju da mi treba da čekamo šta će policija, tužilaštvo da kažu, važi, čekamo. Negde mi je bilo potrebno da mi u samom upravnom odboru raspravljamo i o tome što se dešava jel po tabloidima i medijima i sad ogroman je neki skandal, a mi o tome uopšte nismo pričali. Čak ni direktor u svom izveštaju o radu se uopšte nije dotakao toga. A negde desio se neki veliki skandal koji utiče na imidž RTS-a, a mi se kao pravimo, nas to ne tiče. Da. Kako komentarišete to što će ući? Ovo je jedna od rijetkih stvari i ako se pojavi, valjda će se pojaviti zapisnik za zadnje sedmice, ja sam dva puta rekao da mi ne trebamo da ignorišemo, kako sam poslovično rekao, slona u sobi. Ja se slažem da je izbio veliki skandal, samo što se meni čini da je skandal prvenstveno taj, da prvenstveno predsjednik upravnog odbora, onda i neki članovi zapravo prave reputacionu štetu Radio televizije Srbije, pojavljujući se na drugim televizijama, konkurentskim televizijama, da tako kažem, iznoseći lako provjerljive neistine, kao što je zaista ta ideja da vi kažete na Pinku, u prime time-u, da RTS proizvodi samo tri emisije, to je provjerljivo da je netačno. Bukvalno dovoljno je jedan dan sjedit, ono ujutro upali televizor, ključni RTS, gledati Odjavne špice i u jednom danu ćete vidjeti više od tri emisije. Dakle, to je jedna... Meni zaista nije jasno tu, kako ste vi u najavi rekli, šta je motivacija upravnog tijela javnog servisa da javnom servisu, da tako kažem, snižava reputaciju javnosti, stvari skandal i, kako bih rekao, u konačnici nanosi vjerovatno i neku finansijsku štetu. Jer sa padom gledanosti RTS-a koji može da se očekuje, sa padom povjerenja, jer će ljudi da idu, pašće i marketinški prihodi i onda sve ono o čemu mi kao upravni odbor bi trebali između ostalog da pričamo i o čemu nekada i pričamo, to je pitanje, ne znam, povećanja plata, popravljanja nekih, da kako kažem, koncepcijskih, programskih stvari, što imate manje novca, to vam je teže sprovesti. A zar nije ukazivanje na neke nepravilnosti u stvari neophodnost i obaveza tog predsjednika upravnog odbora? To se radi unutar... Gde tu izmeriti? Dakle, kako ćete narušiti imidžu javnog servisa, a kako ukazati ukoliko sumnjate na neke nepravilnosti? Banalno govoreći, vi imate i u statutu, i više ne znam šta je statut, šta je zakon o javnom servisu. Kaže se da se upravni odbor između ostalog obavještava javnost o situaciji sa sazivanjem konferencije za štampu i tako dalje. Postoje razni načini. To, ja ne kažem da ne treba... To je tačno, RTS se zove javni servis, ali ja mislim da način na koji se to radi, recimo kolega Zdenković, što ja razumijem da je on čovjek što danas kažu influencer, da on voli da koristi društvene mreže, protiv toga nemam zaista ništa, ali mislim da nije u redu da on direktno sa sjednice pravi neku vrstu direktnog prenosa za svoje followere šta se dešava na sjednici. Mislim, moguće, zaista sam ja staromodan čovjek, ali na to mu je recimo ukazalo i nekoliko članova da smatraju da je to nije baš u redu. On je, da tako kažem, rekao da on ima da su to njegova građanska prava i to je to. Jel kršite vi time neka pravila? Jel mislite da je neetički? Ne, javni servis. A je li javna sednica upravnog odbora? Ona nije otvorena za javnost, ali se zapisnici sa sednice objavljuju na sajtu RTS-a. Zapisni, a ne tweetovi. Pa koja je razlika? Sad, ja mogu, meni ne možete da zabranite da ja kažem desilo se to i to, moja tačka je odbijena. Evo, sad sam vam rekao. Sad, da li sam ja to uradio na Twitteru pa je 5 minuta ili sad kod vas u emisiji nema apsolutno nikakve razlike. Ja ću kada to reći negde, jer ne može mi se zabraniti moja sloboda govora. S druge strane, rad RTS-a je javan. Mi imamo tu obavezu da
i brinemo o tome šta javnost misli o RTS-u i da uvek imamo na umu javnost. Ono što je sad interesantno, Pištaljka je objavila određena dokumenta sa RTS-a i sve se to u stvari desilo zbog toga, a ne zato što je predsednik upravnog odbora išao na Pink. On je išao nakon što je Pištaljka sve to objavila i negde sad imamo taj kontekst gomila dokumenata odjedanput je bačena i nema nikakvog objašnjenja šta i kako. A tu su sad neke ogromne cifretine, naročito za spoljne produkcije i za serije. I vi sad možete da se bavite istraživačkim novinarstvom i da proverite koliko koštaju vaše serije, Aleksandar od Jugoslavije ili određeni misli Survivor i to. I onda uporedite koliko sve to košta na RTS-u i shvatite da je to neki put dupla cifra. I sad je pitanje, a zašto? Zato što se RTS između ostalog finansira od javnog novca kroz onu obaveznu pretplatu koja ide u struju i mi možemo to malo da budemo nonšalantni. Pa da, ali s druge strane, RTS time postaje i negde uništava konkurenciju. Ako RTS kreće da plaća jednu epizodu serije 250.000 evra, koja epizoda se plaća 250? Kao na primjer, to će biti serija Nova Pupin, a Nobelovac se plaća 180.000 po epizodi. E sad, da li vi hoćete da pratite taj trend u produkciji? Ali da li su tolike, dakle ne možemo da govorimo o projektu koji je u priprodukciji. Ali mi smo odobrili plan. I u planu piše, potrošit će se 1.700.000. Vi ste također glasali za tu... Ja sam jedini glasao protiv plana, i finansijskog i programskog. Gospodin Bazdulj nije bio na toj sednici, tako da negde možemo da budemo moralni, kažemo, nismo stali iza toga, ali je to izglasano. I potrošit će se 1.799.000 evra za 8 epizoda serije. I sad, je li to u redu? Da, s tim da ne možemo da govorimo, dakle, kada kažemo tako tu cifru, to zaista deluje dosta, ali ne znamo o kakvoj seriji je reč, kakve su produkcijone okolnosti, kakve su produkcijone potrebe, epoha je u pitanju, znamo da kada epoha je obično skuplje. Mi kad uđemo u Chanel i oni nama kažu, ova torba košta 10.000 evra i oni će vama da objasni da ona vredi 10.000 evra. E sad, da li smo mi budale da damo 10.000 evra? Izgleda mi na RTS-u jesmo budale i kažemo, ma vredi 200.000 evra. Trenutku, ekonomske krize i lošeg života u Srbiji, mi treba da damo tolike pare za jednu seriju. Izvinite, ja to negde kao, negde sam kao skroman, stvarno ne mogu da prihvatim da se mi time razbacujemo. Nema potrebe. Je mislite da posle čitavog ovog izveštaja i ukazivanja na neke detalje, ne možemo još da govorimo o nepravilnosti jer nije dokazano, da treba da se revidiraju i neki troškovi i da mislite da treba nešto preispitati. Ma gledajte, to je ovo što radi, da kažem, finansijska policija i što rade ljudi koji te tako kažu, idu stavku i provjeravaju. Koliko je meni poznato, na RTS-u sve te budžete, postoji velika ekipa producenata, tako dalje, ljudi koji provjeravaju. Ja naravno bih bio protiv toga, ako ne znam, kaže producent da on daje kostimografu, ne znam, neke nenormalno velike pare ili glumcu ili ovoga. Meni sve što meni, ja kažem, zaista ja nisam prolazio stavu kroz te budžete, jer ni to znam, niti mi je to posao. Ali ovo što radi gospodina Zdejković, naročito u jednom društvu koje je, nažalost, još uvijek dominantno siromašno, gdje većina ljudi nema novca, vi kad krenete da bacate te velike cifre, ljudi se naravno, da tako kažem, a oni troše kao pijani milioneri, a ovo ono. Ja, recimo, isto tako ogromne svote, vi to znate, se izdvajaju za plaćanja prava da se gledaju fudbalske utakmice, naročito kad reprezentacija igra, kad igra Đoković. Neko bi isto tako mogao da kaže, ne znam, mi dajemo miliona, ono, ljudi kopaju po kontejnerima i tako dalje. Postoje neke stvari koje jednostavno koštaju toliko koliko koštaju. Ono što bi zaista bio posao upravnog odbora bi bio da se možda razmotri cijela koncepcija, da li se generalno u godišnjem planu previše novca odvaja za serije u odnosu, recimo, na neki dokumentarni obrazovni program i tako dalje. To je nešto što bi trebalo da bude posao upravnog odbora, što stoji u zakonu o javnim servisima. A ne da se ljudi ovako fataju za začkuljice, ima emisija, nema emisija, ima ovo, nema ono. Jer, pazite, ovo isto je jedna demagogija. Javni servis, sve je javno. Mislim, i javna je kuća, pa ono, ne otkrivaju koji su fetiši mušterija. Mislim, kako da vam kažem, ako postoji situacija u kojoj je nešto, kao što su, da tako kažem, plate,
plate ili neke stvari spadaju u domen, da tako kažem, podataka koji se ne otkrivaju, to se zaista ne otkriva. Ja mislim da je ovde napravljeno sa strane gospodina Klanšćaka, nešto manje vjerovatno i gospodina Zdajkovića, neke stvari koje jednostavno ne spadaju, ako ništa, stvaraju nepovjerenje zaposlenika tog javnog servisa za čije dobro bismo mi svi trebali ovde da budemo zaduženi. U tom smislu... A jel postoji tu razlika? Jel postoji, dakle, jel određena pravila važe za određene zaposlenike RTS-a, a za druge ne važi? Jel to opravdano, dakle, da se neki ljudi kada pročitaju ovo osjećaju loše, kada pogledaju svoje plate, kada vide koliko neki drugi od tog RTS-a profitiraju? Gledajte, ne postoji ni jedna firma u kojoj svi ljudi imaju jednaku platu, čak i ako rade potpuno jednak posao. Mislim, to jednostavno neki ljudi su, kao da se, ne znam, neki fudbaler Paris Saint-Germaina žali što Messi ima, da kažem, veći ugovor. Jednostavno neki ljudi se procjene. Gledajte, mislim, ne postoji televizija uopšte koja danas u Srbiji, koja ne bazira svoj program na, da tako kažem, bivšim licima RTS-a, licima koje je RTS proizveo, na neki način uložio u njih i simbolički i svaki drugi kapital. I onda, naravno, se pojavi privatna televizija koja da, ne znam, određenu svotu novca više platuju, ljude, naravno, gledaju svoje dobro i odu. Meni se čini da još od pokojnog direktora Tijanića pa nadalje, tražio se način, imajući u vidu da je javni servis, da tako dalje, da se neki ljudi, da tako kažem, za svoj veći doprinos gledanosti i kući nekako nagrade. Da li je taj način, dopustite, da li je taj način nagrade po zakonu? To zaista ja ne znam. Ja niti sam pravnik, niti sam ekonomista. Ali čini mi se, ako to u kući koja je pod vrlo strogom revizorskom paskom prolazi već više od 10 godina, ja pretpostavljam da bi se neko sjetio da nađe da je tu nešto nepravilno i prije nego što je došao gospodin Klanšćak. E, dobro, dakle, spomenuli ste, dakle, naravno da svaka televizija počiva na TV zvezdama i znamo kolika je tržišna vrednost mnogih od njih. Ono što, gde nastaje problem na RTS-u, što je javni servis i te plate moraju da budu u okvirima. Na koji način sada? Jel ste razmišljali o tome? Na koji način vi sada morate da zadržite, od stvari na koji način možete da zadržite te zvezde, da ih ne otme neka privatna televizijska stanica, a finansijski da ih motivišete. A da ne bude, kako vi kažete, kako jedan deo upravnog odbora kaže, sukob interesa. Da, ali ja nemam nikakav problem da televizijske zvezde imaju velike plate. Problem jeste da mi usred ove priče imamo da se sindikati bune da su plate ostalih radnika u RTS-u niske. Ali to što govorimo, TV zvezda i ostali radnici ne mogu da imaju iste. Ali se tu stvara sad jedan veliki disbalans između onih koji održavaju. Znači, ako nemate kamermana, montažera, programa, neće biti i ta zvezda može da se slika za Instagram. I sad, ako njih plaćate vrlo malo, a loše su plaćeni, oni se i kad izađe u javnost da određene zvezde primaju 16.000 evra za 10 snimajućih dana, oni se ljute. S pravom se ljute i treba da se ljuti i traže povećanje. A onda direktor dođe i kaže, ne može da se dignu plate dok mi ne dignemo pretplatu. Izvinite, ali to ima u budžetu RTS-a koji je 100 i nešto miliona evra godišnje, vala ima plata. I kada sad pogledate sve ono razbacivanje sa, po epizodi za ovu emisiju, vi shvatate da tu ima ogromnog novca i da ima mesta i da se plate obični radnici i da oni budu zadovoljni i sve je okej. A samo ste, vi kada kažete ogroman novac, mislim, znamo koliko je televizijska produkcija i skupa delatnost. Pa ako vam 114 miliona evra nije veliki novac, onda... Sve zavisi za šta? Za koje produkcione okolnosti? Dakle, i Titanic je koštao, znamo koliko. Znači, sve zavisi koliko nešto košta. Dakle, jel urađena analiza, ova serija, jedna epizoda, objektivna njena cena bi trebalo da bude tolika, a ona sada košta ovoliko. Kolika je ta diskrepanca? Znate šta, kao što sam vam rekao, uporedite vaše serije koliko koštaju. Ja mogu sad, imam neke informacije da određene serije na drugim televizijama koštaju 30.000 evra po epizodi, a kod nas košta 70. Zašto, kako, ne znam. Ali, kao što sam rekao, mi svaku epizod, svaku seriju, svaki film možemo da nabudžimo budžet da bude 100 miliona evra. A sada, samo je pitanje, jesmo mi budale da to platimo? Da. A pošto je javan novac od građana Srbije, ja mislim da treba da budemo vrlo oprezni. Da, ono što takođe... Ako uzimamo samo pare koje zaradimo od reklama,
super, troši mi naše pare, radi s njima što hoćeš. Ali ovo su već sad pare građana svih i sad ne možemo da snimamo Titanic u Srbiji sa 100 miliona evra budžeta. Nećemo. Ne bi bilo moralno. Da. Govorite takođe o sukobu interesa, u stvari u svim ovim tekstovima se govori o sukobu interesa, o ovome što smo već spomenuli, što su pojedina TV lica angažovana. Jel to u stvari nađe način kako da se oni sačuvaju? U stvari, dakle, da ih ne uzme, da ipak javni servis ima svoja TV lica po kojima je postao prepoznatljiv i oni po javnom servisu i obrnuto, to je dakle uzročno-posledična veza. I kako je, da li u stvari to problem, dakle to što ne možete regularnim putem da sačuvate nekog, nego nalazite neke bočne načine? Pa i kako, ja mislim da je taj način regularan, da je zakonski, da tako kažem. Ja nema sukoba interesa prema vašem mišljenju. Ja koliko sam shvatio, pa ste opet kažem, to ne spada, meni je na neki način drago i čak koliko god to zvučilo cinično kad su gospodin Bojošević i gospođa Kovačević rekla da im je drago da ušla policija, ja u to na neki način i vjerujem. Jer vi imate nekog ko je meritoran da te stvari kaže. A zaista postoje razni načine, ljudi, ne znam, dovijaju se preko, ne znam, ono, nekad su postojali, ne znam, topli obroci, karikiram onaj način na koji su ljudima povećavane plate. Ovde je to rađeno očito već duži period na taj način. Dakle, da li je to savršen način? Vjerovatno nije. Ali opet s druge strane, da vi nekom potpuno, kako bi rekao, da kažete da na platnu listu bez tih varija bila čuvenih šta, dobiva, ne znam ovo što kaže gospodin Zdejković, 5 ili 10 puta više od nekog drugog, onda to možda bi psihološki stvaralo još veći problem. I da ovo naglasim, ovo isto jedna vrlo je, demagogija je čudna stvar i vrlo je opasna ova sad ideja, neko je dobio 15.000, ovaj dobiva 500 evra, pa bi se to moglo riješiti. Broj ljudi koji su takozvane zvijezde, ako sam ja dobro razumio, manji od 1% zaposlenih, znači na 2.500, recimo to je 25 ljudi, zvijezde u najširem smislu. Vi ne možete čak da oni dobivaju ne znam kolike iznose. Kad gledate ovu masu, vi ne možete sad da uzmete njima, ne znam, 20%, to se na ovu masu neće odraziti ni 2 promila. Ovde je vrlo važno reći, u poređenju sa javnim servisima sličnih zemalja, RTS je sirotinski javni servis. Bugarski javni servis ima oko 5 puta manje zaposlenih, a oko 6 puta veći budžet. Češki da ne govorim. Mislim, mi uvijek su, brojevi su opasni ako ne pravimo neku vrstu, kako bi rekao, poređenja i okvira. Budžet njemačkog javnog servisa je pola državnog budžeta Srbije. Jel vi to razumete? Tako da kažem, to je situacija u kojoj se ljudi gađaju brojevima. Ja tipičan gledalac gleda i kaže, joj, ne znam, ja jedva sklapam kraj s krajem, što kaže ono, Radovan Treći, rastežem od prvog do prvog, kopijam gače, a ovi se rasipaju. U stvari ne rasipa se niko. To RTS u srpskim uslovima zapravo dosta domaćinski posluje. I ovaj nesporazum koji se desio sa Eurovizijom je također bio posljedica ideje... Na koji nesporazum mislite? Ovo, između jednog dana i 3 dana. Bila ideja, hajde da se štedi, hajde da se štedi, i onda je došlo na konkurs, ne znam, nekoliko stotina pjesama, žiri izabro 30 i nešto za koje misli da su jako dobre, i onda se napravila ova, da tako kažem, ideja da je možda, da je jedna od funkcija javnog servisa tim mladim ljudima, izvođačima, kompozitorima, da šansu da se pojave pred tako širokom publikom. I evo, ako već govorimo o tome, to je možda stavka koju sam malo detaljnije gledao, troškovnik Eurovizije. Tu je, vjerujte, količina novca, recimo, koju su dobivali članovi žirija, je da praktično čitav dan tu, što ono kažu, drežde, je skoro bi rekao ponižavajuća. Znači, to su jako... Na Euroviziji se, recimo, bi mogla biti primjer, kad bi cijeli neki pravi case study, u stvari da se vrlo vodi računa na RTS-u o svakom dinaru. E sad, ja opet kažem, meni ne pada na pamet da a priori garantujem za bilo koga. Da li je, koliko košta epizoda neke serije, mislim, što vi pominjate Titanic, postoje hollywoodski visokobudžetni filmovi, postoje filmovi koji se rade bukvalno sa nula budžeta. I jedno i drugo je film. Neka će ovaj sa nula budžeta dobiti nagradu u Kanu, a ovaj će da propadne ko kauč. Ali, meni se čini da je ključ, recimo, serija Nobelovac. To je serija koja govori o onih, ne znam, pola godina ili ne pola godina, nevažno, 2 mjeseca u Andrićevom životu od kad je dobio Nobelovu nagradu do odlaska u Stockholm. Ja mislim da je to tip serije kakvu RTS treba da pravi. Da je to ono što zovemo BBC-evski. Sad, kako će to izgledat? Da li je treba... To je sve otvoreno. Ali sad ja ne mogu... A priori da bude... Ali vam sporno nešto, u svemu ovome što smo svi imali prilike da pročitamo, što je Pišteljka objavila, vama nešto sporno? Meni iskreno da budem, to nije sporno ništa.
Šta je sve vama sporno? Meni je skoro sve sporno. Mislim, ajde, sad uzmemo... A što vam je sporno? Zato što se, na primjer, navodi, a to je nepoznavanje televizijske delatnosti i televizijske produkcije. Kažu, dobila je određena produkcijska kuća koja ima jednog zaposlenog. A znamo kako funkcionišu produkcijske kuće. Dakle, dobijete sredstva i onda angažujete spoljne saradnike. Činjenica, dakle, što imaju jednog zaposlenog, ne menja ništa. Ti honorari i ta ulaganja odlaze u stvari za produkciju nečeg. Ali uvek je izgovor zašto RTS okreće spoljnim produkcijama, zato što kaže da oni nemaju dovoljno ni kapaciteta, ni šta već. A mi imamo 2.500 zaposlenih i ogroman budžet, ali se okrećemo agenciji koja ima jednog zaposlenog da oni urade umesto. Ali čuli smo objašnjenje gospodina Bujoševića za to. Ok, sve, važi, nema problema. Ali kao, na primjer, imamo seriju Lako je Raletu, koja je dobila drugu sezonu, a da mi nju nismo uopšte pogledali. I kritika je katastrofalna. Na IMDb ima ocenu 4.0 od 10. Non-stop se ismeva serija na Twitteru. Mi smo njima dali drugu sezonu da je nismo pogledali. Odobreno. Kako, zašto? Ko je dao? Kad kažete mi, ko ste? Upravni odbor je izglasao programski plan za ovu godinu. I mi jeste bio protiv, ali nema veze, ceo upravni odbor odgovora. I sad, je li to lepo i pametno poslovanje? Da. Nije. Šta se krije, gospodine Zdejkoviću, iza svega ovoga? Jel ovde ovo se sve... Dakle, malo pre gospodin Vazduj je rekao da negde ovakav sistem poslovanja postoji još od dolaska pokojnog gospodina Tijanića. Dakle, zbog čega sada sve ovo? Zbog čega sada predsednik upravnog odbora obelodanjuje ove izveštaje? Jel to ima veze sa smenom Bujoševića, sa promenom uređivačke politike? Da, sad vama bi izgleda najviše značilo da ja kažem da hoćemo da otmemo RTS jer je mnogo opozicioni, ali izvinite, to nije tačno. Tako da, ko je motiv? Ja mislim da se ovo desilo stihijski. Pišteljka je prva sve objavila i negde je predsednik upravnog odbora odlučio da to hendluje kako već hoće da hendluje. Da se ne zaboravi, Bujošević je skoro dobio novi mandat koji traje 5 godina. Da su hteli da ga smenjuju, smenjivali bi ga kad je bilo vreme. Ali kad vi napišete na Twitteru, kada podelite vest koju direktno prenese, pa kažu Olivera Zekić menja Bujošević u RTS-u, a vi podelite taj tekst i napišete vreme za promene, kako to da čitamo? Ja bih voleo da se Bujošević zameni. Oliverom Zekić? Pa ne baš, ali kao na primer... Ko bi bio dobar? Bilo je tu priča da će biti i Ljilja Smajlović, da će biti Jelena Trivan, da Olivera Zekić. Je li imate nekog kandidata kog biste preporučili? Evo, dakle, tražili ste smenu Bujoševića. Koga vidite kao idealnog? Kogod da se prijavi da je mlađi, super, zato što Bujošević ima godine za penziju. U stvari, on jeste penzioner. Nije li to ageizam? Pa, to je zakon Republike Srbije. Penzioneri idu u penziju i stižu mlađi koji ih zamenjuju. To jeste problem RTS-a gde je starost prosečna 52 godine. Novih nema. Mi imamo 22 zaposlenih koji su mlađi od 30. Ko će da nasledi to znanje i iskustvo? Kako vi vidite ovo? Je li ovo uvertira za neku potencijalnu smenu? Mislim da ne. Znate, ovo je jedan... Ja to bih volio da ukažem. Problem je sistemski. Ja sam nešto, proučavajući ovu svoju press-clipping arhivu, našao jedan tekst iz NIN-a iz 2010. uoči drugog izbora gospodina Tijanića, gdje se navodi da je najveći problem RTS-a prevelik broj zaposlenih, kaže 4.000, a idealno bi bilo 2.500. I mi smo u 13 godina, dakle, niko nije. RTS je, osim što je javni servis, nažalost, socijalna ustanova. RTS ima previše zaposlenih koje jednostavno niko se ne usuđuje da otpusti jer bi to bio socijalni problem. I mi, ovo je sve potpuno u pravu, gospodine Zdejković, ali to je zato što je jednostavno napravljena je, da tako kažem, ideja da se ova stvar rješava prirodnim putem, otprilike da se na RTS-u smanjuje broj zaposlenih tako što će ljudi polako odlaziti u penziju, a i stvorila se, da, struktura koja se potpuno slažem. Ja mislim da bi mnogo važno bilo da se na RTS-u primi, da tako kažem, neki broj mlađih ljudi. Ja kad kažem mlađih, bukvalno mislim mlađih od 30 ili od 35, ja konkretno znam za sjajne ljude koji, recimo, na Radio Beogradu rade kao honorarci, svaka kuća bi ih poželjela, ali
to je situacija u kojoj to upravo u ovakvoj situaciji sa ovakvim prihodima, sa ovakvim budžetom neizvodivo. Samo za kraj, kratko, izvinite, znači, kažem, da, ovo, moramo da završi. Možda jedina stvar, stvar koju je gospodin Zdenković, on se isto na Twitteru pohvalio kako je on svakom građaninu Srbije, ne znam, sačuvao 50 ili 100 dinara jer je on bio protiv povećanja takse. I sad, meni je to zaista klasični primjer licemjerja. Kako bi čovjek osjetio, pa mislim, kafa je poskupila na nivou 50-100 dinara, kako bi to čovjek osjetio na jednom mjesecu da mu dođe taksa umjesto 299-399, a to bi u RTS-u puno toga promijenilo, ali evo kao gospodina Zdenkovića, kao neki zaista Robin Hood, borac za sirotinju, i sačuvao je 100 dinara da ljudi kupe žvake sa eukaliptisom. U jednoj rečenici, dakle, rekli ste, najavili ste da ćete tužiti gospodina Zdenkovića. Da, mislim da to je interpretacija, nije ti pitanje tužbe. Meni je zaista, samo mi je krivo što je čovjek laže s ovako provjerljivim stvarima. Ja sam pokušao... Kojim? Gde je slagao? Moj izdavač Albion Books je u jednom momentu razmatrao ideju o svoju izdavaštvu sa RTS-om i poslao njima neki mail u tom smislu. Pošto u RTS-u bukvalno sve se dokumentuje, ta ideja je ušla u neki plan. Dakle, vama RTS nije u stvari izdao knjigu? Ne. Knjiga je izašla promovisana. Ne, ja sam rekao da je u planu, izdavačkom planu za 2023. koju smo mi izglasali u decembru prošle godine. I da je to sukob interesa. Da, a umeđu vremenu je gospodin Bazdulj odustao od toga da RTS bude suizdavač. Hvala vam mnogo što ste govorili za Probudi se, svakako da ćemo nastaviti da pratimo sve ono što se bude dešavalo i u narednim nedeljama, nadamo se da neće i mesecima.